Na jugozapadnoj obali poluostrava Atos, okružen strmim liticama tik uz more, nalazi se manastir Grigorijat. On zauzima relativno malu površinu i pripada grupi najmanjih svetogorskih manastira. Manastirsko imanje na Svetoj gori prostire se duž oko 8 km obale i isto toliko unutar samog ostrva. Manastir je posvećen svecu Nikolaju Miriklijskom i zauzima 17. mesto u hijerarhiji svetogorskih manastira. Iz daljine Grigorijat podsjeća na srednjovekovni zamak. Njegovi visoki nepristupačni zidovi u osnovi se stapaju sa stenovitim reljefom, a u gornjem delu su okićeni balkonima manastirskih ćelija iza kojih se vidi kupola glavnog hrama manastira. Pored manastira monasi su izgradili ugodno pristanište u koje i pristiže većina hodočasnika da bi se pomolila zajedno sa manastirskom bratijom i poklonila svetinjama koje se ovde čuvaju. Glavni ulaz u manastir nalazi se u četvorospratnom severnom krilu koje je dograđeno 1892. godine u vreme igumana Simeona. Ulaz je označen merbernom galerijom oslonjenom na stubove. Zahvaljujući toj dogradnji, manastir sada ima dva unutrašnja dvorišta. Novo manastirsko dvorište miriše na vinovu lozu i nalazi se na dva nivoa, a nad njim se uzdiže palma koja predstavlja svojevrsnu znamenitost manastira. U istočnom uglu dvorišta nalazi se amfora sa svetom vodicom. Ona je izrađena od belog mermera, a njena masivna kupola ukrašena je freskama i oslanja se na 8 pilastara. U zapadnom krilu novog dvorišta, jedna iznad druge, nalaze se kapele svetih Besrebrenika i sveca Spiridona Trimifutskog. Oni su takođe sagrađeni u vreme igumana Simeona 1892. godine. Na istom nivou s glavnim ulazom u manastir u srednjem krilu, koje je podignuto 1500. godine, nalazi se kapija koja vodi u staro manastirsko dvorište. Ona je ukrašena izvanrednom mozaičkom ikonom slikom i prepodobnog Grigorija, okružena starijim freskama. U tom krilu se nalazi i zvonik, četvorospratno zdanje pravougaonog oblika, pored kojeg je izgrađena prostorija za prijem hodočasnika. Manastirska stražarska kula izgrađena je 1792. godine, a podignuta je uz istočni zid. Ovde u istočnom krilu nalazi se kapela časnog Jovana Preteče. Staro manastirsko dvorište je pravougaono i proteže se prema moru, a njegov znatni deo zauzima saborna crkva koja se nalazi u centru. Ona je izgrađena u 18. veku i osvećena je u čast svetitelja Nikolaja Miriklijskog. Na njegovoj severnoj strani bio je dograđen bočni oltar u ime prepodobnog Grigorija Novog sa zasebnim ulazom, iznad kojeg je 1996. godine izrađen mozaik slikom Isusa Hrista Svedržitelja. Južno od Saborne crkve nalazi se dvospratni korpus, čija je izgradnja završena 1738. godine. U njemu se nalaze ćelije manastirskih žitelja i dve kapele, Bogorodice, Životvorni izvor i velikomučenika Dimitrija Solunskog. Zapadni korpus manastira izgradio je 1785. godine iguman Joakim Makrigenis. To je trospratno zdanje, od kojih se dva gornja sprata uzdižu iznad dvorišta, a ostatak iznad njegovog nivoa. U zapadnom delu starog manastirskog dvorišta nalazi se kapela Svete Anastasije Rimljanke, koja je podignuta 1775. godine. Ona je povezana sa zapadnim korpusom manastira i ukrašena je kupolom bez tambura. Tako smo stigli u manastir Grigorijat kako bismo snimili film o njegovoj istoriji, svetinjama i životu monaha, koji s mirom i ljubavlju ispunjavaju svoj molitveni podvig za spasenje celog sveta. Danas je u manastiru Grigorijat praznik posvećen svetoj prepodobnoj mučenici Anastasiji Rimljanki, pokroviteljki manastira. Tog dana u manastir dolazi mnoštvo gostiju i hodočasnika, kako bi zajedno s manastirskom bratijom učestvovali u svečanoj liturgiji. Makari, Ζωμένσε, Μοναζότος,
Uz blagoslov igumana manastira, arhimandrita Hristifora, idemo na prazničnu liturgiju koju će služiti mitropolite Tolijski i Akarnanijski Kozma. Δέχτε προσκυνήσουμεν και προσπέσουμεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. 103. psalam počinje obraćanjem Bogu. Blagoslovi dušu moju, Gospode, i simbolizuje sliku stvaranja sveta. Početak večernje službe je simbol večnog i predvečnog postojanja Boga, Svete Trojice i Božjeg stvaranja sveta. Svaki stih ovog psalma je ispunjen dubokim smislom. On počinje i završava se istim rečima: blagoslovi dušu moju, Gospode, i slavi Boga i njegovu promisao o celoj vasioni. Đakon izgovara velika jektenija. Ova usrdna molitva sastoji se od kratkih molitvenih obraćanja Gospodu u vezi sa zemaljskim i duhovnim potrebama i čita se u ime svih vernika. Kor sastavljen od manastirske bratije takođe u ime svih koji prisustvuju službi odgovara na ove molitve rečima: Gospodi pomiluj. Kor peva: Gospodi, obratih ti se, počuj me. Ovi psalmi govore o žalosti zbog čoveka koji je počinio greh pred Bogom, o njegovoj težnji da svoje služenje Bogu učini istinitim. Thank you.
Tokom pevanja, Gospodi, obratih ti se, kadi se ceo hram, a dim tamjana koji se podiže uvis simbolizuje molitve vernika koji se podižu ka nebu. A pesma se završava rečima "Počuj me, Gospode". Tokom pevanja dogmatike otvaraju se carska vrata kao znak da se raj, u smislu opštenja čoveka s Bogom, zatvoren Adamovim grehom, ponovo otvara dolaskom Adama Novog Zaveta, Isusa Hrista. Yeah.
Obavlja se mali ulazak. Kroz severnu kapiju u centar hrama odmah iza đakona ulaze sveštenici kao kada se Sin Božji javio ljudima idući za Jovanom Pretečom. Peva se svetlosti tiha. U ovom poslednjem pojanju himni Sin Božji se imenuje tihom svetlošću nebeskog Oca, jer na zemlju on nije došao u punoj božanskoj slavi, nego kao tiha svetlost te slave. U tom pojanju se govori da samo glasovi prepodobnih mogu da mu pevaju pesmu dostojnu njega i proslave ga kako dolikuje. Mali ulazak podsjeća vernike na to da su starozavetni pravednici u skladu s Božijim obećanjem, prauzorima i proročanstvima očekivali dolazak Mesije i kako se on pojavio u svetu radi spasenja ljudskog roda. Sveti Kiprijan Kartaginski, koji je živeo u 4. veku, piše: Pošto je Hristos istinsko sunce i dan istinski, pri zalasku sunca kada se molimo i tražimo da nas obasja svetlošću, molimo se za dolazak Hristov koji će nas blagosiljati večnom svetlošću. Važan deo pravoslavne službe je litija, koja prema crkvenoj terminologiji označava molitvu izvan hrama. Da bi je obavio, mitropolit Kozma izlazi iz hrama, a đakon drži kandilo i nalazi se pored sveštenika, dok crkvenoslužitelji koje prati hor nose kandila. Izlazak sveštenstva iz hrama na trem simbolizuje blagodat koju je darovao Bog kroz silazak Isusa Hrista na grešnu zemlju i javljanje blagodati celom spoljnom svetu. Yeah.
Nakon litije blagosiljaju se hleb, pšenica, vino i ulje. Za to se u središte hrama iznosi poseban poslužavnik, na kojem se u peharima nalazi manja količina vina, šaka pšenice, malo biljnog ulja i pet okruglih pšeničnih veknih hleba. Nad time gore tri sveće. Mitropolit Kozma izgovara molitvu držeći u rukama jedan hleb. Και προσφερόντων αυτά και εν το κόσμο σου απαντή και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις τους δούλους σου αγίασον ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζουν και τρέφουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζώπιος πνεύματι, νυν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Ευλογία Κυρίου και έλεος έρθει εφημάς, τι αυτού θεία χάρτη και φιλανθρωπία, πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Pred svitanje nastupa mala pauza u svečanoj liturgiji. Duhovnici, monasi i gosti manastira upućuju se u svoje ćelije da bi se malo odmorili i pripremili se za prazničnu liturgiju. Kada svane, dolazi vreme za božansku liturgiju. Duhovnici, monasi i gosti manastira ponovo se okupljaju u glavnom manastirskom hramu. Mitropolite Tolijski i Akarnanijski Kozma blagosilja sveštenstvo i vernike dikirom i trikirom, svedočeći o božanskoj svetlosti koja dolazi ljudima radi prosvetljenja, očišćenja i osveštenja. Iguman manastira izgovara, blagosloveno carstvo. Taj uzvik ukazuje na smisao i cilj liturgije, prelazak crkve u carstvo Oca, Sina i Svetog Duha. Odmah nakon svečanog početka liturgije, đakon počinje tiho da izgovara jektenija. Υπέρ της ειρήνης του Σύμπαντος
Θεού Εκκλησίων, γιατί στον πάντων ενός αιώς του Κυρίου δεηθούμε. Obavlja se mali ulazak, pri čemu sveštenici i đakon nose jevanđelja kroz severnu kapiju, izlaze iz oltara na soleju. Mali ulazak odražava kretanje crkve ka nebesima, ka prestolu Božjem, gde se ne prekida služenje, poklonjenje i hvaljenje. On služi kao predstava istupanja Gospoda Isusa Hrista na propoved tokom svog zemaljskog života i istovremeno predstavlja simbolički izraz najbližeg opštenja onih koji se mole u hramu sa svojim Gospodom. Tokom pevanja priđite poklonimo se, sveštenici ulaze kroz carsku kapiju u oltar gde đakon polaže jevanđelje na tron. Και επίσκεψε την άμπελον ταύτην
και κατάρτισε αυτήν, ειν εφύτευσεν η δεξιά σου. Κύριε, σώσον τους ευσεβείς. Κύριε, σώσον τους ευσεβείς. Κύριε, σώσον τους ευσεβείς. Posle Svetog Trojstva u hramu sledi čitanje apostolskih poslanica. Reči u tom delu liturgije su vrlo drevne. Kada se u prvim vekovima hrišćanstva zajednica pripremala za sećanje na tajnu večeru, pre svega se oglašavala blagovest. Dolazio je apostol i počinjao, citirajući Sveto pismo, da propoveda da Isus jeste Hristos. Υπονόμων εφρουρούμεθα συγκεκρισμένην στη μέλουσαν πίστην αποκαλυφθήνε, ώστε ο νόμος παιδαγός ημών γέγονεν εις Χριστόν. Αλληλούια. Χορ δίρλιβο πέβα Αλληλούια. Za to vreme, kroz carsku kapiju, u centar hrama ulazi đakon radi oglašavanja blagovesti Evanđelja Hristovog. Evanđelje koje se čita u hramu po svojoj blagodatnoj snazi ni malo ne zaostaje za živom Hristovom propovedi, koja se čula pre 2000 godina na Galileji. To je ista ona reč koja je stvorila svet. Evanđelje je znamenje crkve, njeno duhovno blago. Unošenje Evanđelja u hram smatrano je ulaskom u hram zajedno s Hristom, a samo čitanje Evanđelja kulminacijom liturgije. Ništa se nije izmenilo od onda. Pošto je Hristos zauvek isti i reč njegova ne može vremenom da izgubi vrednost i snagu. Δε μωρέτε φρονίμη σύπων, δότε ημίν εκ του ελαίου ημών, ότι ελαμπάδε ημών σβένιντε. Απεκρίθησαν δε φρονίμη λέγουσε, μη ποτέ ο καρκές ημίν και ημίν. Πορεύεστε δε μάλλον προς τους πολλούντας και αγοράσατε αυτές. Απερχομένου δε αυτόν αγοράσε, ήρθεν ο νυμφίος και έτοιμης ήλθον με ταυτού εις τους γάμους και κλείστη θύρα. Ειρήνη ημίν της ευαγγελιζομένης και παντήτου λαού. Yeah.
čuje se pesma Heruvima. Mitropolit Kozma kadi oltar i okupljene u hramu čitajući za sebe pokajnički 50. psalam. Obavlja se veliki ulazak, koji otelotvoruje ulazak Gospoda u Jerusalim. Isus ide na svoje stradanje. Sveti darovi, hleb i vino iznose se kroz severnu kapiju oltara u centar hrama. Sveštenici se zaustavljaju kod carske kapije i mole se za sve, spominjući predstojnika crkve, episkope monahe manastira, ktitore i dobrotvore, kao i sve pravoslavne hrišćane. Uzvikom đakona, stanimo dobri, stanimo sa strahom, uđimo, donesimo sveto vaznesenje svetu, počinje najvažniji deo liturgije, anafora. U njenom centralnom trenutku obavlja se uznošenje svetih darova i prilaganje hleba i vina telu i krvi Hristovoj. Me ta pandon imo, me ta pandon imo.
kor svečano peva Svijat, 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 Gospod Savaot, ispolni nebo i zemlja slava Tvojeja. Nastavlja se misao prethodne objave objašnjavajući da upravo pevaju, uzvikuju, pozivaju i izgovaraju sve te nebeske sile. U tom trenutku sjedinjujemo svoj glas sa anđelskim pojanjem na nebesima. Završava se praznična liturgija. Žrtva milostivna, blagodarna, hvalospevna i molitvena. Velika liturgija. Ona podsjeća na čitav život ne bilo kog velikog čovjeka, nego Boga koji se ovaplotio, postradao i umro za nas, vaskrsao i uzneo se na nebo da sudi svetu celom. Završeno je bogosluženje koje je trajalo čitavu noć. Duhovnici, monasi i gosti manastira odlaze u trpezariju. Praznična trpeza predstavlja vizantijsku tradiciju koja predstavlja nastavak liturgije. Ove godine nas je počastvovala ljubav Božja da proslavimo uspomenu na svetu prepodobnu mučenicu Anastasiju Rimljanku. Zahvaljujemo visokom preosveštenstvu mitropolitu za to što se odazvao pozivu i stao na čelo naše svečanosti uprkos slabom zdravlju i dalekom putu. Zahvaljujemo što nas je blagoslovio svojim prisustvom u našoj zajednici. Također zahvaljujemo njegovim saputnicima koji ga uvek prate i okružuju velikom ljubavlju.
Zahvaljujemo i očevima manastira Dohijar, koji su svu noć pevali službu tako melodično i nadahnuto. Radujući naša srca, zahvaljujemo svim očevima koji su došli iz manastira Svete Gore, ispostničkih i pustinjačkih ćelija. Prenesite naše poštovanje i ljubav svojim igumanima i duhovnim učiteljima. Zahvaljujemo svima vama koji ste došli da proslavimo uspomenu na Svetu Anastasiju. Želim vam mnoga i blagoslovena leta. Vaše visoko prepodobije, sveti igumane, ovo je sveti manastir Svetog Grigorija. Prepodobni očevi, predstavnici drugih svetih manastira, predstavnici ispostničkih i pustinjačkih ćelija, svečasni očevi bratstva manastira Svetog Grigorija, ljubljena braćo, dozvolite mi također da zahvalim prečasnom starcu, svetom igumanu ocu Hristoforu i svoj brati i manastira. Pošto je za mene velika čast da budemo ovde, da služim na ovoj velikoj svečanosti posvećenoj svetoj Anastasiji. Zbog toga vam veoma zahvaljujem za ovaj počasni poziv i vašu ljubav. Za one koji su u svetu, svaka noćna služba na Svetoj Gori je tako veliki duhovni odušak. I ova noćna služba nas mnogome poučava, mnogo toga nam otkriva i zaista nas budi, kako bismo kroz osjećanje sagledali svoje duhovno stanje. Imamo mogućnost da vidimo ovde uređen život i pobožnost. Vidimo posvećenost s kojom ovde žive ljudi i osvešćeni bogoslužbeni život. I sve je to poučno za nas. I zaista smo dobili nove snage, pošto smo imali mogućnost da proživimo ovo veliko i blagosloveno bogoslužbeno bdenje u čast svete Anastasije Rimljanke. Praznični obed se završava činom Panagije. Kada se Panagija podigne, dela je na dva dela i nose monasima i gostima manastira koji otkidaju po komadić prosfore, kvasnog hleba, prave njime znak krsta i jedu. Manastir Grigorijat osnovan je u 14. veku i povezan je sa imenima vodećih predstavnika isihastičkog pokreta, prepodobnim Grigorijem Sinaitom i njegovim učenikom prepodobnim Grigorijem Novim. U jednom od kasnijih spiskova žitija Grigorija Sinaita, koji je sastavio Kalisto I, carigradski patrijarh, postoji objašnjenje da su ćelije koje je prepodobni osnovao na jugozapadnoj obali poluostrva Atos, na kraju klisure Hrendelj, počele da se zovu njegovim imenom, nakon što su njegovi učenici na tom mestu izgradili manastir u ime svetog Nikolaja Čudotvorca. O okolnostima nastanka manastira i o ranijem periodu njegovog postojanja nije sačuvano gotovo ni jedno svedočanstvo, pošto je u vreme piratskih napada i požara manastir u više navrata bio razoren, tako da je njegov arhiv izgubljen. Naša obitelj bilo mjestom podviga. Naš manastir bio je mesto podviga Isihasta, učenika svetog Grigorija Sinoida. 14. vek bil rasvet podvižnika, zanimavši se 14. vek je bio osvit podvižnika koji su se bavili umnom molitvom, koji su se u zavetu ćutanja suočavali sa svojim strastima, obraćajući se Bogu molitvom: Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj mene grešnog. Molitve: Gospode Isuse Hriste, Sine Božji, pomiluj mene grešnog.
I sveti Grigorije Sinoid je bio naš deda, može se tako reći, zbog toga što je naš manastir sastavljen od učenika svetog Grigorija. Iz učenikov svetog Grigorija. U tom числе u svetog Grigorija bio učenik, koji također zvali Grigorij. Taj Grigorije Atoski je i osnovao naš manastir koji se naziva manastir prepodobnog Grigorija ili Grigorijat. Grigorije, našu obitelj. Еще называем Григориат. Святой Григорий был нашим первым игуменом, старцем, и он Sveti Grigorije je bio naš prvi iguman, duhovni otac. Početkom 14. veka, kada se okupila bratija, kada se okupilo veoma mnogo ljudi, podvizali su se ovdje na planinskim padinama nedaleko od manastira. I kada ih sabralos veliko mnoštvo, to i kada se sabralo veliko mnoštvo njih, odlučili su da osnuju manastir ovdje na obali mora. I posvetili su manastir svetitelju Nikolaju Čudotvorcu, koji je pokrovitelj moreplovaca. Prepodobni Grigorije Novi bio je rodom iz Srbije i do osnivanja manastira Grigorijat prošao je višegodišnje iskušenje u pećinama, planinama i ponorima zemaljskih Frakije i Atosa, sticao brojne darove Svetog Duha i prema sugestiji od ozgo izgradio manastir. Prema manastirskom predanju, Grigorije Novi je prvobitno bio podvižnik u maloj pećini koja se nalazila iznad sadašnjeg manastira. Ovde, pomolivši se i udarivši o golu stenu svojim žezlom, pokrenuo je potok koji nije presahnuo do dana današnjeg. Ovo je to područje iznad manastira na padini. Ovde su se povezali očevi pre osnivanja manastira, učenici svetog Grigorija. Ovdje se nalazi pećina u kojoj se najverovatnije bavio umnim radom i molitvom i ćelija Presvete Bogorodice u čast uspenja. I ovdje na ovoj padini bilo je mnogo ranije ćelija. Očevi pustinjaci su se podvizali i kasnije formirali bratstvo našeg manastira. Nalazimo se u pećini prepodobnog Grigorija, osnivača i ktitora našeg manastira. Ovdje se on preselio zajedno sa svojim učenicima krajem 13. i početkom 14. veka i živeo ovdje sve dok nije bio osnovan manastir. Do 1310. godine bratija se umnožila i tada su se očevi spustili na obalu gdje su izgradili manastir. Ipak prvobitno su ovdje obavljali svoje podvige, koji su u potpunosti bili posvećeni svetom zavetu čutanja, isihi, podvižničkim naporima, askezi i bogopoznanju, opštenju s Bogom kroz umnu molitvu. Ovdje su bili proliveni suze krvi znoj, ovdje je proticao podvig očeva. U ovim pustim mestima lišenim bilo kakve telesne utehe i oni su ovdje sami sebe čistili od strasti posredstvom stradanja, istrajavanje u lišavanju, bdenju, postu i pre svega umnoj molitvi. I Bog ih je nagradio zahvalnošću, svetošću i uspjeli su da na put spasenja i duhovnog savršenstva usmere i druge mlade ljude. Zbog toga što je isihija, zavet čutanja, neophodan uslov da se dostigne mera sagledavanja Boga u čutnji, smirenju i poslušnosti duhovnim očevima. U čutanju čovjek može celo sebe da posveti Bogu, da isključi sve svetovne želje kako bi postao izabranik za božanski svet. I ovdje ima mnogo primjera za to koji su za svijet potpuno nepoznati tajanstveni i sakriveni od očiju. Zitimo ta kozmika.
και να γίνουν σκεύη εκλεκτά το Θείο Φωτός. Пошто када човек достигне степен светости, он потпуно губи желју да позира и да се излаже погледима. Ја то козмо е афана, е мистика и крипта. И епиди, отон тасе канис та мегала метра и сагиотитос, не цели на дикси тон автотос, не цели на... Напротив, такви люди стреме повученом животу, у тајни, што је необходно за нихову духовну сигурност, kako bi se izbegli gordost i sujeta koji ubijaju mogućnost da se ostvari duhovna pomoć čovečanstvu. Kasnije prepodobni Grigor je napustio Svetu Goru i preselio se u Srbiju gde je u Klisuri Ždrelo u pećini podigao crkvicu u ime svetitelja Nikolaja Miriklijskog. Na proleće 1379. godine na obali reke Mlave on se sreo sa srpskim knezom Lazarom i dobio od njega povelju, kojom mu je dato pravo na osnivanje manastira Presvete Bogorodice. Danas se ovaj manastir zove Gornjak i upravo ovde leže časne mošti prepodobnog. Najraniji spomen o manastiru Grigorijat nalazi se u Hrisovulji vizantijskog imperatora Andronika II. Paleologa, koju je manastiru izdao Sveti Dionisije. U tom dokumentu manastir je nazvan Grigorijatikon, odnosno manastir Grigorija. Godine 1364. srpski despot Jovan Uglješa utvrdio je granice između manastira Simono Petra i Grigorijata. Krajem 14. veka na Svetoj Gori se nalazilo 25 manastira i manastir Grigorijat je zauzimao 22. mesto u njihovoj hijerarhiji. Do tada je u njemu bilo 270 monaha podvižnika. Grigorijat je 1497. godine bio ozbiljno oštećen u napadu turskog plemena Agarijana. U Hrisovulji iz 1500. godine saopštava se da su manastir ponovo spalili i potpuno razrušili pirati, te da ga je ponovo izgradio moldavski vladar Stefan III. Veliki. Stefan III. Veliki odigrao je glavnu ulogu u preporodu manastira krajem 15. veka i zbog toga se on s pravom smatra njegovim drugim osnivačem. Novo pustošenje usledilo je 1513. godine. Pomoć manastiru su ponovo pružili predstavnici podunavskih kneževina. Tako je u jednom od dokumenata navedeno da je iguman manastira Spiridon obnovio svetinju novcem moldavskih vladara, izgradivši ga bolje od prethodnog. Moldavski vladari su nastavili da pružaju pomoć manastiru i nadalje sve do 19. veka. U poslednjoj četvrtini 17. veka manastir Grigorijat je spadao među najsiromašnije svetogorske manastire. Tako je 1678. godine njegov udeo u prikupljanju poreza za osmanske vlasti bio 25 groša, što je činilo četvrtinu sume koju su isplaćivali manastiri poput Velike Lavre, Vatopeda ili Hilandara. Manastir Grigorijat je 1744. godine posetio ruski putnik, pisac i publicista Vasilij Grigorović Barski. On je pisao: "Posađen na samoj obali morskoj uz vodu, mali i nisko građeni hram, svetitelja Hristova Nikolaja srastao sa okolinom, ali celovit. Ceo manastir je pod jedinstvenim krovom kamenim i od ozgo se ništa ne poznaje, tek kao neka usamljena palata stoji. Unutra pak ima sva blaga. Crkva je proste gradnje, ali lepo ukrašena, a podnožje je belo mramorno. Trpezariju ima malu, s drvenim stolicama. Manastir taj ranije beše bugarski, te su tamo još stare knjige bugarske. Takođe, po pustošenju ga naseliše Grci koji i sada tu žive. Manastir taj mali i nelepi ima prilično ikona i dobro se drži. Ima svoje brodove i mreže. Blizu je šumi, od bazara malo podalje, oko 4 sahata hoda ima. Stoji pod planinama visokim uz vodu zdravu, poziv svoj ispunjava kao i drugi." Nova nevolja dogodila se 1761. godine, kada je manastir uništio strašan požar. Spasene su samo svete mošti i osveštane posude. Važnu ulogu u obnavljanju manastira odigrao je monah Joakim Skevofilakis iz grčke oblasti Akarnanija, koji je dobio nadimak Makrigenis, dugobradi, posle čudesnog prikazanja koje mu se dogodilo. I kada se dogodila ta nesreća, kada je izgoreo manastir, on je sedeo nedaleko od pećine Svetog Grigorija na padini. Gledao je na zgarište i tugovao. Šao mimo kakoj-to... Старичок. Поред Јоакима је пролазио некакав старчић и упитао га: "А што ти ту плачеш?" Такој иронија сказал: "Ну што ти,
Спрашиваешь, не видно, что ли? А он и старцу отговорил с иронию. Что ты питаешь? Зар не видишь, что се дешало? Манастир говорит, и изгорел, все и изгорело. Ты не восстановишь. Все будет хорошо. Тогда ему старец сказал, не секирайся, ты ищешь его обновить. Все будет быть добро, нема разлога за тугование. Joakim mu je zlovoljno i sa ironijom odgovorio. Kako ću ga ja obnoviti? O čemu govoriš? Ja ću ga obnoviti isto kao što mi i brada raste. A bradu on uopšte nije imao ni dlačice. Ispostavilo se da je taj starčić Sveti Nikolaj. Eto kako se naš pokrovitelj javio Joakimu. Posle tog slučaja Joakimu je počela da raste brada vrlo brzo i veoma gusto. Такое чудо произошло, которое его Тако се это чудо догодило, а оно га је ојачало и Јоаким је схватио да ће обновити манастир. Такав је био знак од светителя Николаја. Брада је брзо израсла до саме земље, а једном приликом му је веома помогла. Потому што в то време было То је било време турског јарма ропства. Было рабство. Он је отпутовао у Цариград да би од султана тражио помоћ. Должен был попросить у султана. Султану се веома допала његова дугачка брада, уливала је поштовање, наглашавала његов аскетски начин живота. Он, неверник, био је под утиском и дао је Јоакиму новац. Али шта је учинио Јоаким? Невјерујући. И выделил јему средства. Но што сделал Јоаким, он... Потрошио је новац на нешто друго. Видео је да тамо има и много заточеника из Молдавије и сав је новац потрошио да би их ослободио. Из Молдавије. И он сжалился над ними и все эти деньги потратил, чтобы выкупить пленных. После этого султан, когда узнал, он очень... Когда султан то сознал, веома се налютил и рекао Йоакиму, бежи одавде, више ти ништа нечемо дати. Йоаким, он поехал в Молдавию. И там его... И шта је урадио Йоаким? Отишао је у Молдавию и тамо су му властелини, сазнавши да је њихов спаситель, дали двоструку награду, односно средства за обнову манастира. И дали ему средства. На восстановление монастыря. У обновлению монастыря игуману Йоакиму Макригени су поново су помогли владари Молдавии и Влашки. Тако су монастиру Григоријат у својству подворја били предати монастири Спиридона Тримифутонског у Букурешту и Путна у Молдавии, а Йоаким је одмах стао на њихово чело као игуман. Ево како је те догађаје у својој књизи «Прво путовање у светогорске монастире из Китове» описао епископ Порфирије Успенски, који је манастир Григоријат посетио 1845. Године. Цео манастир Григоријатски је после пожара из темелја поново саграђен захваљујући Скевофилаксу, његовом Јоакиму, уз издржавање властелина Молдавије и Влашке који су га љубили и угро Влашког митрополита Григорија. А љубили су га због тога што је многе заробљенике откупио турака за свој рачун и вратио их у домовину. Игуман Јоаким је преминуо 1815. Године у болници манастира Григоријат у 105. Године. Оче Серафиме, када смо били код игумана, разговарали смо с ним и он нам је рекао да се овде налази икона Пресвете Богородице која је повезана с молдавским владарима са историјом. То је био дар. Можете ли да нам испричате нешто о томе? Вот икона... Ево иконе Пресвете Богородице, ми је зовемо Одигитрија, она која показује пут и Панданаса, све царица. Њу је даровала супруга Стефана Великог, Стефана Војводе, који је у 15. веку обновио наш манастир после првог пожара. И был... В том числе от его супруги дар, видимо, это было... Ту је био и дар његове супруге. Очигледно је то била њена лична домаћа икона. Сама икона потиче из Византии из 14. века. И с њом је повезан још један чудесни догађај. Када су у време пожара у 18. веку монаси спашавали све реликвије, чудотворне иконе, обичне иконе, мошти, рукописе, књиге, ову икону нису успели да спасу. И она је остала у пламену, али је остала неоштећена. Ватра је није ни дотакла. То је чудо, све остало је потпуно сагорело. Ето како је чудо повезано са њом. И она се сматра чудотворном. Люди се пред њом моле, бивају исцељени, Пресвета Богородица свима помаже. Получају исцељење помоћ. Пресвета Богородица нас је.
покрывает, слово, помогает. Да. Вот история молдавского народа так связана, переплелась. Istorija moldavskog naroda je tako povezana, tako se ispreplatala s istorijom manastira, da čak i današnja generacija monaha veoma poštuje tu istoriju i održavaju službe posvećene ktitorima ovde u manastiru, pomene svim ktitorima, uključujući moldavske. Verovatno zbog toga što se Moldavija nalazi u centru hrišćanskog sveta. Ispod nje je Vizantija, levo je Evropa, desno je Rusija. Moldavija se nalazi u centru. Raskrsnica puteva. Tamo se sve kulture ujedinjuju. I slovenska, i grčka, i rimska. Tamo je veoma mnogo svetaca i oni koji su povezani sa Svetom Gorom prirodno. Važan događaj u manastirskom životu bilo je predavanje manastiru mošti Anastasije Rimljanke. Ona se smatra pokroviteljkom manastira Grigorijat, zajedno sa svetiteljem Nikolajem Čudotvorcem i prepodobnim Grigorijem Novim. Dan sećanja na svetu Anastasiju je 29. oktober po starom kalendaru. Ovo je njena mala ikona. Ona je bila monahinja i služila je u Rimu pod rukovodstvom starice Sofije. Tiranin progonitelj je uhvatio u manastiru i želeo da je natera da se pokloni idolima, ali je ona odbila njegov zahtev, nakon čega su je prvo izbili sve zube i šupali nokte, a zatim su je ocekli grudi, ruke, noge i obezglavili je. Pre nego što su joj mučitelji odrubili glavu pred smrt, ona je tražila od Hrista da joj daruje sposobnost da isceljuje i čula glas nebesa koji joj je potvrdio da joj je molba ispunjena. Od tada do danas sveta Anastasija Rimljanka čini mnoštvo isceljenja od svih bolesti. Tih godina u manastiru Grigorijat služili su novi mučenici vere hrišćanske, Luka Mitilinski, Gerasim Karpenisijski, Ignjat Novi, a u hramu Katizme Presvete Bogorodice neko vreme monah je bio Akakije Novi Kavsokalivit. Sa istoka, uz zdanje Katizme, nalazi se mali hram posvećen uspenju Presvete Bogorodice podinut 1765. godine. Danas u hramu Katizme Presvete Bogorodice nema monaha i ona je pretvorena u mesto za hodočasnike koji dolaze u manastir Grigorijat. В Рождестве детство сохранила еси, во успении мира не оставила еси Богородице, приставилася еси к животу, мати сущей животам, и молитвами твоими izbavljaješe od smrti duši naša. Mnoštvo monahov podvizalo se. Tu se mnoštvo monaha donedavno podvizalo, a sada je to mesto hodočašća. Stalno ljudi dolaze da bi se poklonili i onda ometaju zavet ćutanja. Bez molove, pojedemo. A u drevno se gdje se podvizalo se? A u drevna vremena ovde se podvizalo mnogo svetitelja, među kojima je bio i sveti Akakije. I ovde na suprotnoj strani stoji ikona. Ovde je on počinjao svoj podvig, a potom je otišao u Kavsokaliviju, na sam kraj poluostrava, i tamo je završio svoj podvig. Zbog toga se i zove Kavsokalivit. U 18. i 19. veku veliku pomoć manastiru ukazivali su i ruski samodržci, koji ne samo da su manastiru davali novčana sredstva, nego su i dozvoljavali monasima Grigorijata da prikupljaju milostinju na teritoriji Rusije. 1805. i 1806. godine arhimandrit Nikita prikupljao je priloge u Rusiji, posebno u floti i armiji. Priloge su dali rod grofa Mocenga 200 rubalja, fregata Krepki 10 rubalja, fregata Nazaret 18 rubalja, brod Selafail 10 rubalja, admiral Sinjavin 7 rubalja,
Priloge su davali i vojnici, desetari i pešadijske i artiljerijske čete, kao i pukovi Vitebski, Sibirski, 13. Egerski, Kolvivanski, Kozlovski i Kurjanski, Musketarski. Na kraju zbornika je dopisano 1806. godina 10. maj. Poslato je preko jerođakona Gerasima 1600 pijastara. Drugi put je sam došao 1809. godine 25. maja i doneo sa sobom 250 červonaca. U vreme Grčke nacionalno-oslobodilačke revolucije 1821-1829. godine manastir Grigorijat zauzela je turska vojska. Tada je mnogo monaha prihvatilo mučeničku smrt pokušavajući da zaštiti svetinju. Turci su spalili sve knjige koje su se čuvale u manastiru, od hrama su napravili štalu. Neki monasi su ipak uspeli da se spasu, otploviši u oslobođenu Grčku sa svetim moštima i relikvijama. Posle pobede Rusije u ratu 1829-1830. godine i turskog potpisivanja Andrijanopoljskog mirovnog sporazuma, monasi koji su se spasili tokom ustanka vratili su se zajedno sa sačuvanim svetinjama u svoj manastir. Prema ukazu Carigradskog patrijarha 1840. godine, manastir je usvojio povelju o manastirskom konaku i ponovo postao kinovija. Evo kako je opisan manastir Grigorijat u dokumentima koje je predstavio iguman Neofit episkopu Porfiriju u vreme boravka u manastiru 1845. godine. Iguman Grigorijevog manastira Josif i monah Maksim, kao epitropi 42 monaha, imajući u rukama svoj opis imovine u svedočenje igumana Lavre Nikodima i starca Viseriona, pokazali su turskom sudu. U manastiru se nalazi 137 ćelija kamenih, a on sam je podignut na litici morskoj. U njemu je crkva s kupolom, kuhinja, dve peći, bolnica, gornja gostinska soba, ambar, podrum i prostorije za ručni rad, u kojima šiju odeću i obuću, groblje sa crkvom, arsana s kućom i dva broda, jedan mali i drugi veliki, pored kapije su grejač za vodu i sobe za poslugu. Oko manastira se nalaze stabla limuna, masline i oraha. U ovim granicama su vinogradi, vrtovi i bašte s povrćem. Na šumovitom mestu koje se zove Pokarava nalazi se crkva Svetog Stefana sa šest ćelija i šest hramova u njima. U arhivu Grigorijata su dve naredbe sultana Murata i jedna naredba sultana Ahmeta. Obe su napisane na pola lista hartije i od pozadi podšivene svilenim materijalom crvene boje. One potvrđuju gore navedeni opis. O tome mi je pripovedao iguman ovog manastira Neofit 1845. godine. Manastir je procvat doživeo tokom igumana Simeona. On je posjedovao mnoge duhovne darove i administrativni talenat. Iguman Simeon je uspeo da isplati ogroman dug manastira, koji je u to vreme dostigao 170.000 zlatnih groša. Uz manastir je bilo dozidano novo krilo koje je zajedno sa starim obrazovalo još jedno dvorište s novom kapijom. To je udvostručilo prvobitnu površinu manastira. Carigradski patrijarh Joakim III. Govorio je o igumanu Simeonu kao reformatoru i obnavljaču manastira Grigorijat, a monasi manastira i danas ga poštuju kao četvrtog ktitora. Na čelo manastira je 1924. godine došao iguman Atanasije Grigorijatski, koji je imao talente isihaste i pastira. Ovaj duhovni učitelj je bio obdaren pronicljivošću i sposobnošću da ljudima rasteruje potištenost i očajanje. Prost i skroman u svakodnevnom životu, on je u monaškom životu više od sveca cenio trpeljivost i miroljubivost, a u slobodno vreme se bavio proučavanjem ruskog jezika, pošto je s mnogim ruskim monasima koji su se podvizivali na Svetoj gori bio u bliskim odnosima. S novim iskušenjima manastir se suočio tokom Drugog svetskog rata. Običnim poteškoćama svetogorskog života pridružila se i skupoća i nedostatak namirnica. I tada se u manastiru dogodilo čudo koje je danas poznato kao čudo hleba. Jednom prilikom u godinama nemačke okupacije od 1940. do 1944. u manastirskom skladištu je ponestalo žita. Kada su očevi pokupili poslednja zrna s namerom da ih odnesu u mlin, prišao im je nekakav starčić koji je izgledao kao sveštenik iz dalekog sveta i pozdravio ih. "Šta radite ovde, braćo?" pitao ih je. "Šta je ovo celokupno vaše žito? Nemate druge zalihe?" Očevi su mu odgovorili da su to zapravo poslednja zrna žita i da novo nisu uspeli da kupe zbog okupacije. Tokom okupacije bilo je nemoguće kupiti čak i jedan kilogram. Ovaj nepoznati sveštenik je uzeo u ruke nekoliko zrna pšenice, blagoslovio ih i bacio na gomilu, skupljenu za pripremu poslednjeg hleba. Potom je blagoslovio četiri strane sveta, manastir, more i spremio se da ode. "Odakle si, baćuška?" pitali su ga monasi. "Sedi s nama, daćemo ti da pojedeš malo hleba i maslina." "Iz daleka, iz Miriklijskih," odgovorio je on i pošao.
Tada mu je jedan monah doneo posluženje, ali je starac za kog se ispostavilo da je sam pokrovitelj manastira, prepodobni Nikolaj Čudotvorac, postao nevidljiv. Tog blagoslovenog hleba je bilo dovoljno upravo do perioda novog roda. Nova etapa u radu manastira Grigorijat povezana je sa imenom igumana Georgija Kapsanisa. On je završio Bogoslovski fakultet Atinskog univerziteta, sa zvanjem kandidata bogoslovija 1972. postrigao se u manastiru Uspenja Presvete Bogorodice u Pendelju. Iste godine bio je rukopoložen za đakona, a zatim za prezvitera. Ubrzo potom dobio je čin arhimandrita. Arhimandrit Georgije okupio je braću od 6 ljudi u manastiru Armas na Eubeji i 8. jula 1974. godine oni su stigli na Atos, gde su primljeni u manastiru Grigorijat. Arhimandrit Georgije je 26. jula izabran za igumana manastira. Došao sam na Svetu goru Atos 1980. godine kao 24-godišnjak i proživeo sam s nezaboravnim starcem 34 godine. Prošlo je već 5 godina od kako je umro, ali mi osjećamo njegovo vrlo živo prisustvo u našem manastiru. Sve što radim ili mislim, uvek proveravam kako bi u takvom slučaju postupio starac. Ceo njegov život bio je ispunjen ljubavlju prema Bogu, prema bližnjima, prema svim ljudima. Voleo je svakog čovjeka. Nije gledao na uzrast, na obrazovanje, na socijalni položaj. Sve je obuhvatao svojom ljubavlju i svi su bili veoma dirnuti time. Recite, molim vas, s kakvim ste osjećanjem prilazili duhovnom učitelju kada ste bili mlad monah? Da, zaista, kad smo bili mladi, imali smo grešne misli i tada smo prilazili starcu, ali čim bismo vidjeli njegovo lice, sve je odmah prestajalo. On bi nad tobom pravio krst i ti bi odlazio od njega i ne samo odlazio, nego naprosto leteo. Ispričat ću vam jednu priču o tome kako veliki značaj ima ljubav prema bližnjem, smirenje. Jednom sam prišao igumanu pošto sam imao veliki duševni nemir. Kaže mu da sam veoma uznemiren, a on umjesto da me uteši, kaže mi da se pomolim za nekog brata, jer ova ima veoma grešne misli. Tada sam od njega otišao u gnevu i rekao sebi. Otišao sam starcu da bih od njega tražio pomoć, a on mi kaže da se molim za drugog brata. Kada sam došao u svoju ćeliju, dugo nisam mogao da se smirim. Vreme je proticalo, ja sam se nervirao, ljutio na starca i tada sam rekao sebi da pošto i onako ništa ne uspeva i ja ne mogu da se smirim, možda bih mogao malo da se pomolim za tog brata kako je rekao starac. Počeo sam da se molim i čim sam rekao nekoliko desetina puta, Gospodi pomiluj tog brata, moje grešne misli su nestale. Išezle su. Vidite, u tome se sastoji smirenje. U posljednje vrijeme, kada je već bio bolestan, stalno smo bili pored njega. Služili smo mu, bili smo oko njega. Starac je uvijek bio čutljiv i uvijek se molio. Bio je veoma miran čovjek. Nikada nismo vidjeli da se razbesneo, da je bio nervozan. Uvijek je bio miran i spokojan. Uvijek se molio i uvijek je bio ispunjen ljubavlju prema Bogu i ljudima. Pastirska briga igumana bila je i ko će postati njegov naslednik, iguman ovdje u manastiru. On nam je često govorio da želi da napusti svoju dužnost jer mu zdravlje ne dozvoljava da ostane iguman.
και ήξερε εκ των προτέρων, ήξερε ποιος είναι ο καταλληλότερος. Και πράγματι, πράγματι... Αλλά он се стално молио и веќе ранее знао кој е најподобни кандидат за должност игумена. Όμως τον πατέρα Χριστοφόρο, που πραγματικά το λέω με όλη μου την ψυχή, δεν υπάρχει τελειότερο αντίγραφο του γέροντά μας από το μακαριστό. И заиста Бог нас и уразумио, просветлио нас и ми смо за свог игумана избрали отца Христофора. Ине тора 5 хронја по ине игумена што манастири. Отас Христофор је одраз нашег старца. Већ 5 година како је он игуман у манастиру, имам осећај као да старац није ни отишао, као да видим старца у лику отца Христофора. Његова љубав и смиреност на све ома дотичу. Сај на влепме то герод, и сиопи ту, сај на влепме тон идио то герод, ме снехизи. Sadašnjeg igumena manastira Grigorijata Arhimandrita Hristofora Stavrosa izabrala je manastirska bratija 2014. godine. On se rodio na Kipru, u selu Karava, a 1975. godine diplomirao je na Hemijskom fakultetu Aristotelovog univerziteta u Solunu. Otac Hristofor je 1981. godine došao na Svetu Goru u manastir Grigorijat i prepustio se duhovnom vođstvu tadašnjeg igumena manastira, Arhimandrita Georgija. Za đakona je rukopoložen 1991. godine, a 1993. za prezvitera. Tokom godina monaštva među vernicima je postao poznat kao smireni monah i istinski podvižnik. Uz blagoslov igumana Hristofora upućujemo se u glavni manastirski hram, posvećen svetitelju Nikolaju Miriklijskom. Hram ima 5 kupola koje stoje na facetiranim laganim tamburima. Na zapadu su tremi spoljašnja priprata, koja je dograđena 1849. godine pri igumanu Neofitu. Njen istočni zid je ukrašen freskama koje su oslikali savremeni majstori 1980. godine. A kod severnog zida hrama postavljen je bočni oltar u ime prepodobnog Grigorija Novog. Taj oltar predstavlja mali jednokupolni hram koji je živopisan sredinom 19. veka. Otprilike u isto vreme u njemu je bio postavljen i ikonostas od izrezbarenog drveta. Oltar u ime Grigorija Novog je prolazom spojen s bogoslužbenim bočnim oltarom Kafolikona. Naos i oltar hrama živopisali su 1779. godine u tradicionalnom vizantijskom stilu jeromonah Gavrilo i Grigorije iz Kastorije, o čemu svedoči sačuvani titorski natpis. Hram je bio vastanovljen polnosio. Hram je bio potpuno obnovljen do 1779. godine. Dobro stavili ikonopisce. I ovde na ovom zidu sačuvan je natpis koji su ostavili ikonopisci koji su naslikali freske našeg sabornog hrama. Natpis glasi: živopis manastira Svetog Grigorija izveden je rukama slikara i ikonopisaca, jeromonaha Gavrila i Grigorija iz grada Kastorije, 16. oktobra 1779. godine. U donjem delu oltara, ispod glavnog ulaza, smešteni su prikazi Isusa Hrista i Bogorodice sa odojčetom na tronu, a na njegovom severnom i južnom zidu na freskama su likovi svetih otaca i ktitora manastira. U naosu se nalaze kompozicije evanđelskog ciklusa koje zauzimaju najveći deo gornje zone zidova. U svodu centralne kupole nalazi se lik Hrista Pantokratora, okružen kompozicijom Nebeska liturgija. U pendativima hrama predstavljeni su evanđelisti, a na spoljnim fasetama lukova četvorougaone osnove hrama apostoli. U donjem delu zidova naosa nalaze se brojni likovi svetaca koji su predstavljeni u punoj veličini. Pravi ukras hrama je pozlaćeni ikonostas od rezbarenog hrasta, koji je izrađen u trećoj četvrtini 18. veka sredstvima mitropolita Kasandrijskog Grigorija.
On je po umetničkom kvalitetu jedan od najvrednijih ikonostasa koji se nalaze na Svetoj Gori i ukrašen je bogatim dekorom i velikom količinom slika koje predstavljaju scene prvenstveno iz Starog Zaveta. Διάφορες παραστάσεις έχει το τέμπλο. Εδώ βλέπουμε τους 12 αποστόλους. Εδώ ovde je predstavljeno 12 apostola, Petar, Pavle i drugi sveti apostoli. Εδώ είναι δύο άγγελοι. Εδώ два ангела. Jedan je u odeždi đakona koji na glavi nosi sveti diskos. Διάκος. Και εδώ. A drugi anđeo je u odeždi jereja i on drži sveti putir. Με τη μορφή ιερέως, με άμφια ιερέως, και έχει το Άγιο Ποτήριο. Και εδώ άγγελος φύλακας. A ovde je anđeo čuvar. Kato, ispod ikone Hrista vidimo prikaz raja u izrezbarenim skulpturama. Adam, και Eva, Adam i Eva, drvo poznanja dobra i zla. To ksilo des gnosios. Anđeo koji ih izgoni iz raja, a ovde plaču pred zatvorenim vratima raja. Εδώ είναι που φεύγουν από τον παράδεισο. Και εκείνοι εκτός παραδείσου που κλαίνε. Raj je predstavljen ispod ikone Bogorodice, pošto nam presveta gospodarica predstavlja mistični raj. Ja nam astimisio ti Panagija ino mistikos paradisos. Edo, ehome ti thisija tu Avram. Ovde je predstavljeno žrtvovanje Adama. Metaferi ta ksila. Isak nosi drva, ovde se Avram već pripremio da prinese na žrtvu svog sina Isaka. O angelos putu lei stamat. A ovo je anđeo koji govori Avramu stani. A ovde je ovan koji se rogovima zakačio za grane drveta, Savek. Prikaz prinošenja žrtve nalazi se ispod ikone Hrista, pošto Avramovo prinošenje žrtve simbolizuje žrtvu Hristovu. Onako kako je Isak poslušao svog oca do smrti, tako je Hristos poslušao Boga oca. Ali Isak nije žrtvovan. Tada je na žrtvu prinesen ovan. Isak i Jovan simbolizuju dve prirode u Hristu, božansku i ljudsku. Božanska priroda Hrista na krstu ništa nije pretrpela, ona je ostala bezgrešna. Na žrtvu je prineta samo njegova ljudska priroda. Na žrtvu je prineto ovan koji se zakačio rogovima u grane drveta, Savek, što označava napuštanje, oproštaj, odnosno drvo praštanja. Za nas je drvo oproštaja krst Hristov. Iznad Hrista, pored lampe, vidimo krštenje Gospodnje. Iznad ikone Bogorodice je predstava blagovesti, a s desne i s leve strane su četvorica evanđelista. Ispod ikone Svetog Jovana Preteče vidimo predstavu odrubljivanja njegove poštovane glave, a ispod ikone Svetog Nikolaja predstavljena su čudesa koje je izveo. U centru hrama ispred ikonostasa uzdiže se crkveni luster, a oko njega je osmokraki prsten, horos, koji simbolizuju svete apostole koji stoje u krugu. U davna vremena, umesto sveća na polijeleju, postavljane su fenjeri, kandila, u koje je sipano maslinovo ulje. Polijelej, polikandilo, simbolizuje neizmeru milost i ljubav Boga. Oko polijeleje se nalazi prsten, horos. On simbolizuje apostolski lik. Horos, to su sveti apostoli koji stoje u krugu. Na polukandilu vidimo veliku sferu koja simbolizuje nebo. Iz te velike sfere vidimo kako izlazi ruka Božja, a mala lopta koja visi na ruci je zemlja. Na velike praznike, kada se služe noćna bdenja, na primjer za Uskrs, Božić, Uspenje, rođenje Bogorodice, pale se sveće na polijeleju i horosu. Polijeleji se u određenim trenucima prazničnog bogosluženja odmotava i vrti oko svoje ose, a horos oko njega, bukvalno kao ciklično klatno, ljulja se na levo i desno. Sve to simbolizuje kretanje neba i zemlje cele vasione. Horos koji se okreće oko polijeleja, kao što je već rečeno, simbolizuje lik apostolski koji peva u slavu Gospoda i njegove velike milosti. To je smisao crkvenog lustera, polijeleja. Mala sfera visi na metalnoj ruci, to je Noevo jaje. Kažu da Noj, kada polaže jaja, stalno pazi na njih i strogo vodi računa o njihovoj sigurnosti, tako smo i mi dužni da s velikom pažnjom brinemo o našim dobročiniteljima.
Tako da nojeva jaja koja ovde vise simbolizuju također rođenje dobročinitelja. Ovde u glavnom hramu monasi pažljivo čuvaju časne mošti mučenika i ispovednika vere prepodobnih otaca koji su se sa suzama i mirom udostojili večnog carstva. Svake večeri i posle večere iznose ih pred hodočasnike i goste manastira radi poklonjenja. Ovo je krst sa delićem časnog krsta gospoda našeg. Ako pažljivije pogledate, ovde u centru nalazi se mali tamni krst, to je životvorno drvo gospodnje. Ovo je deo kože svete prepodobne mučenice Anastasije Rimljanke, pokroviteljke našeg manastira. Imamo veoma mnogo moštiju svete Anastasije Rimljanke koji svi zajedno iznosimo na poklonjenje samo na dan posvećen u spomeni na nju, panigiru. A ovo je brada svetog Jovana Milostivog, patrijarha Aleksandrijskog. Večna koža svete velikomučenice Paraskeve. Delić moštiju svetog Nikolaja Čudotvorca, arhijepiskopa Miriklijskog, pokrovitelja našeg manastira. Ovo su prsti ruku svetog Damijana Besrebrenika. Delić glave prepodobnog Grigorija, osnivača našeg manastira, koju su nam doneli iz manastira Gornjak u Srbiji, gde se upokojio prepodobni Grigorije. Ako ne znate, prepodobni Grigorije je, nakon što je osnovao naš manastir, osnovao još jedan, Gornjak u Srbiji. Neprolazni dlan svetitelja Grigorija Bogoslova je jednog od tri ekumenska svetitelja. Kao što vidite, sačuvali su se koža i tkivo. Deo podlaktice svetog Jovana Zlatoustog. Deo potkolenice svetog Ignatija Bogonosca, patrijarha Antiohijskog, koji je bačen lavovima u rimskom amfiteatru. Deo glave svetitelja Dionisija Areopagita, drugog episkopa Atine, učenika svetog apostola Pavla. Delić glave svetog velikomučenika Jakova Persijskog, koga su mučitelji isekli na delove, počev od prstiju, šaka, lakata i postepeno su raskomadali celo njegovo telo. A ovo je večna ruka svete Makrine, starije sestre svetitelja Vasilija Velikog. Zahvaljujući svetoj Makrini, sveti Vasilije je izabrao svoj put i umjesto da postane obrazovani svetovni čovjek, postoje veliki otac crkve, na čemu je u velikoj meri dužan svojoj sestri Makrini. Pokazali smo vam najznačajnije svete mošti koje se čuvaju u našem manastiru. Svete mošti imaju veliki značaj za pravoslavne hrišćane, za sve nas, o čemu nam lepo i veoma krasnorečivo govori svetitelj Grigorije Palama, arhijepiskop Solunski. Božanstvena blagodat, to je netvarna energija Božja koja osveštava i obožava čovjeka.
Tokom zemaljskog života ovih svetih Božih ljudi, kada su živeli na ovoj zemlji i dostizali svetost, blagodat se sjedinila s njihovim dušama. Međutim, pošto je duša neraskidivo povezana s telom, blagodat se preliva, kako je rekao svetitelj Grigorije Palama, i u telo čoveka. Blagodat Božja koja živi u dušama svetaca prešla je i u njihova tela, a tokom predstavljanja na onom svetu, kada se duša rastaje s telom, božanstvena blagodat nastavlja da prebiva u njihovim svetim moštima. Με τους προσωπικούς αγώνες και με την επίσκεψη του Θεού έγιναν κατοικητήρια της Θείας Χάριτος. Αυτή τη χάρη λοιπόν παρέμεινε στα λείψανά τους. Μυροβλίζουν. Svete mošti mirotoče izlivaju čudesa. Kada sferom prilazimo moštima svetaca, dobijamo tu blagodat koju su oni sticali svojim podvizima tokom zemaljskog života. To ima veoma veliki značaj. Također za nas veliki značaj ima to što mošti predstavljaju znamenje onostrane stvarnosti. Da nam predstoji da živimo u večnosti, a blagodat koja obitava u moštima svetaca pokazuje nam da se, iako umiremo u ovom svetu, naš život time ne završava. On se nastavlja u večnosti. Onako kako se nastavlja život svetih u večnosti, odakle se oni pred Bogom zalažu za nas. Prema tome, oni predstavljaju dokaz da se naš život ne završava u grobnici, nego se nastavlja u zagrobnom svetu, pored Hrista, ako smo bili u komunikaciji sa Hristom u zemaljskom životu. Običaj poklonjenja svetim moštima, onoj blagodati koja prebiva u svetim moštima, nije nešto što smo mi izmislili svojim umom. On se zasniva na Svetom pismu. Sjetite se povesti o tome kako su ljudi uzimali marame, odeću, stvari koje su koristili sveti apostoli i polagali ih na bolesnike, od kojih su oni isceljivani. Gospod je dotakao bolesnike, a božanstvena blagodat koja prebiva u našem Gospodu predavala se njima. Tu blagodat je Gospod predao apostolima i svim nasljednicima apostola. I kako smo već govorili, ta blagodat počiva na svetim moštima. Zbog toga ovaj običaj koji se zasniva na živim primjerima biblijskog pripovedanja nisu izmišljotina našeg uma i on pretrajava tokom cele istorije. Glavnom ikonom manastira smatra se čudotvorni lik svetog Nikolaja Miriklijskog koji se nalazi u sabornoj crkvi manastira pored desne istočne kolonade. Pogledajmo sada našu hramovnu ikonu svetog Nikolaja. Detalje ikonografije lika svetog Nikolaja vidimo ovde. Čelo je predstavljeno tako da podsjeća na morsku oluju, nos i obrve podsjećaju na sidro. Vidimo da kapci podsjećaju na dva čamca, a brada na morske talase. To je zato što je sveti Nikolaj pokrovitelj moreplovaca, te je i predstavljen tako, na morski način s burama i brodovima koje štiti od potapanja. Uspomenu na svetog Nikolaja slavimo 6. decembra po starom kalendaru. Γιορτάζει 6 Δεκεμβρίου ο Άγιος Νικόλαος. Εδώ βλέπουμε την εικόνα. Ovde vidimo ikonu prepodobnog Grigorija Ktitora, koji je osnovao naš manastir. Είναι νεότερη εικόνα. To nije drvena ikona. Pretpostavlja se da potiče iz 18. veka, a prepodobni Grigorije živao je u 14. veku. Και έχει στα χέρια το μοναστήρι. Vidimo da je predstavljen kako drži u rukama manastir, što ukazuje na to da je osnivač manastira. On je veoma poštovao svetog Nikolaja i posvetio mu je manastir. Ovde pored je ikona svete Anastasije Rimljanke. Kako smo već rekli, ona je mučenica iz 3. veka, doživjela je strašna stradanja prema jednim izvorima za vreme imperatora progonitelja Dioklecijana, a prema drugim za vreme Decija. Od Gospoda je dobila dar da isceljuje sve bolesti. Sveti Nikolaj je onaj koji nam daje hranu, prepodobni Grigorije je naš vaspitač i duhovni učitelj, a sveta Anastasija naš lekar, naša isceliteljka.
Εδώ βλέπουμε μία από τις. Ovde vidimo jednu od najpoznatijih ikona manastira Grigorijat. To je presveta Bogorodica Mlekopitateljnica. Vidimo da je presveta gospodarka predstavljena kako doji Sina Božjeg Hrista. Ikona je iz 17. ili 18. veka. To je veoma neobična vrsta ikonografije. Postoji još jedna ikona Mlekopitateljnice na Atosu u Kareji, prestonici Svete Gore. Ovaj lik nam pokazuje da je Bog postao istinski čovjek, da je preuzeo ljudsku prirodu i da je također osjećao glad i žeđ, da je bio nahranjen majčinim mlekom. Sve neukorne, bezgrešne strasti trpeo je po svojoj ljudskoj prirodi kao i mi. Bogorodica je ovdje predstavljena kao starija žena bez obzira na to što je u stvarnosti kada je rodila i dojela Sina Božjeg imala oko 17 godina. Predstavljena je kao starija žena kako bi se pokazala njena mudrost, to što je po razumu starica. Od ove ikone dešavaju se čuda. S jugoistočne strane, iza manastirskog zida, nalazi se grobljanska crkva na dva nivoa, u ime svih svetih, na čijem je nižem nivou smeštena kosturnica. Prema svetogorskoj tradiciji, upokojeni monak se sahranjuje u zemljanu grobnicu sa zidovima koji su obloženi kamenjem. Zatim se ta grobnica zatvara kamenom pločom i posipa zemljom. Oko 3 godine kasnije ostaci se izvlače iz groba i prenose u kosturnicu na večno čuvanje. Oni ostaci koji poprime boju voska svedoče o posebnoj svetosti života počivšeg monaha. Όταν κάποτε πήγαν μια ομάδα προσκυνητών στον Άγιο Ιάκωβο το Τσαλίκι. Jednom je jedna grupa hodočasnika posetila svetog Jakova Calikisa da bi od njega čula blagorodne reči. Nakon besede oni su ga upitali, starče, kaži nam neki savjet za žitelje Atine, a sveti Jakov im je ovako odgovorio. Recite narodu Atine da je živ Gospod Bog naš. Iako je Gospod s nama, niko ne može biti protiv nas. Zbog toga smo i mi, voljeni moji, dužni da budemo pored Hrista, da imamo pravu veru i da postupamo ispravno. Pravoslavlje je istinska dela. Pridržavajmo se toga u životu i imat ćemo nadu u spasenje. Želim celom narodu da blagoslovi i blagodat Božja uvek budu s vama. Hvala vam za sve. Sveta Gora predstavlja mesto služenja Bogu i mesto pokajanja. Pokajanje je posao svakog monaha, ali i za sve nas, ljude i monahe i obične građane. Glavna stvar u životu treba da bude pokajanje koje je čoveku neophodno tokom celog života, čak i do nadgrobne ploče. Dalje, na Svetoj Gori se neguje umna molitva koju svi mi treba da negujemo i obavljamo, a posebno Isusovu molitvu. Gospodi Isuse Hriste, pomiluj me. Koliko god snage imate, uvek izgovarajte ovu molitvu. Ona ima bogoslovski smisao. Gospode Isuse Hriste, to je ime Boga, izgovarajući reč Gospode, mi ispovedamo da je On Bog. Isuse, da je savršeni čovek. Hriste, da je car pomazanik. Naš spasitelj i izbavitelj. A pomiluj me, priznajemo da smo mi ljudi slabi, grešni i malih sposobnosti, da zbog toga molimo Boga da nam pomogne, da nas ojača, da nas uteši i da nam oprosti. Sveti Siluan Atoski je govorio, drži um svoj u paklu i ne očajavaj. Upravo tako. S nama je živi Bog sve silni, koji nas voli i mi nikada ne smemo da očajavamo. Uvek treba da imamo nadu, a osjećanja beznadežnosti i očajanja su potpuno tuđi pravom hrišćaninu. I u nama uvek treba da živi nada u Boga.